dodatnih Srbiju, a nemamo da se bavimo za tom muzikom svi koji imaju izbori na planama i kao što bi zanimljivo se što. Kažu da, Boga će se uključiti u Sadu, jer je koliko vidim taj aparat u ruci ti je i on je upaljen ostao. Evo sedim, ja tu sedim, ja radim ovde. Da? Ne sve da se snima. Aha, dobro. Da. Sve ili ne sve, ne procedura. Kod nas nikad nije bilo zabranjeno. Kod nas nikad nije bilo zabranjeno. Ne, pa, treba... Druge moleze neka da nije se snima. Imam cijelo ništa. Naravno. Neko snima. Ne snimam čara, mi samo što sam uključio. On je fotografisan. Da. Dobro. Nika pol nije. Mi smo znali, mi smo nove. Mi smo nove. Molim vas, nije mu se obrati. Ja sam producent za ovaj presa. Da, to je. Ja sam. Ja sam. Ja sam. Sutra to nije, nego samo da znam. Cepaj sam, udri. Da popadaju, ali sad je to...